dragi naši, dobro jutro. Pitate se zašto mi stojimo. Naš šef kanala pije vodu. Mi ćemo... Obično, dobro, sad ovaj put hoće. Znači, kad neće, onda trkne botu na... Tako je. Mi ćemo malo sporije voditi. A pitate se kud mi danas idemo. E, danas je 20 i... Bože, danas je 30. To je ono kad sam govorila. Danas je petak. Petak, dan za metak. E, i danas ja idem na Rebro. Dogovorit se sa svojim doktorom što sa terapijom i tražit će vjerojatno test valporata opet. Da. To mi je jedan test da se vidi koliko u krvi, da li imam dozvoljenu dozu valporata, znači lijeka, ovo kojeg pijem. To je jedan sastav lijeka preko kojeg se vidi da li može štetiti djetetu ili ne. Ali mislim da neće, jer neće ništa opitati jer ovoga nije ni u prošloj trudnoći upitao, tako da nema razloga da mi uvoli time, jer to je minimalna doza. Eh, ima jedna lijepa temica za vas, dok mi lijepo hodamo do naše KBC-a Rebro. Pozdravljamo sve djelatnike KBC-a Rebro, a pogotovo moju doktoricu, sve doktore itd. itd. I viš kad sam ja, mogu bi se ja i... On se možda i zalije sa vodom. E, pa curiš vodu. Dobro. Ovaj, kad sam već probat ću se naručit kod jednačka, mislim da mi... Pa ja, kao treba se... Pa dobro, vidjet ću možda ako ustim, ako neću me idem. Šta sam sad htio pričati? Na jednom videu sam vidio da smo mi sami, da smo mi stalno po gradu i da je moja supruga mogla ostati doma, da sam ja mogao možda otići sam i to sve. E sada da ja vama objasnim, znam da ne moram vama polagati račune, i reći ću vam samo kratko, jest, moja supruga je doživjela 2022. godine, 14.2. Kako bili, to je bilo naše prvo putovanje u Keping Plitvice, doživjela je jaki lijepi napad. Ja znam da vi niste... Vi ste novi pretplatnici, vi ste gledali što se je zbivalo, možda i nešto. I pitate se zašto je naš sin s nama i zašto će, i zašto idem stalno s suprugu. A, zašto će i to iduće dijete možda biti s nama u hodnji, vidjet ćemo kako ćemo to izvedati, još nemam nikakvu viziju. Zato jer je njezin doktor koji ju kontrolira na KBC u Rebro zelena zgrada, znači isključivo je molio da nema saturacije, da nema teškog posla i da ako je u mogućnosti da neko s njom boravi. Znači, što se tiče posla, naravno, ako sam u mogućnosti, da ju otplatim, ako ne, da se čujemo telefonskim putem. U svijetu smo velikih tehnologija i svašno nešto, da mi se barem u svakom javiću, ja sam stigla sve uredno prošlo, tako da zatvorimo tu taj sef vaših komentara. A i supruge ima ponovno u prvom, u drugom da, mjesecu praktič... ove godine veliki napad i to dosta visokog stupnja radi kojeg je jednu noć proveo u bolnici, pa jedno drugo uzadavno pazimo. Da. Najčešće je to tako zato što ovoga, eto tako, ja sam bila tad prisutna u Maksimiru s njim dok se to desilo. Mali je bio kod bake, ja sam bila isto s malim. Čekaj, evo, pustim jer ne možemo, ne možemo proći. Nam. Da, bitno da ti imaš puško prijatelje. Kako se zovem? Ja sam s njim bila
kod bake smo bili, bili smo ovoga i na oporavku sve. Da. A zašto mi se desio ovaj napad? Pitate se. Zbog čega? Zbog velikih sekiracija, zato jer su, ajmo reći, ne znam ko je u nekim stvarima griješio i nije mi to... A gledali ste, vidi ste više tih takvih videa, pa nećemo se više vraćati. Nećemo se vraćati, mi smo plaćali nešto što je bilo s naše strane sve riješeno, ali dobro. Dobro, tako. Sve manje ste riješeno, mislim da je to bilo 2019. Mislim da je bio taj stečaj, dobro, nećemo se više pitati. Da, stečaj. Sad čekamo godinu, da. Kraj godine da nas obavijeste iz gradnog stambena komunalno šta je s tim. Da. Tako da će biti. Jednostavno... Krajnim dobro jutro se ne zna reći. A dobar dan, onda dobro, dobar dan. A onda kad se vraćam, bit će dobro večer. Ajde, vidimo se. Da, ovo smo prijatelji, reći kada smo pozdravljali. Da. Pa smo se malo dostavili s njima. Šta bih rekao, znači da, bile su ti dugovi kakvi su bili. Mi kao čovjek i mi kao ljudi laici to nismo primijetili da je to u nekim stvarima riješeno, ali Bože mi, tako je kako je. Tako da, mi smo sad, ovo je, kako se kaže, mjesec veselja i veselit ćemo se nekim stvarima. Otvaramo godinu pozitive. Mi što smo bili negativni, bili smo, sad okrećemo pozitivu, supruga i tebe molim da budeš pozitivna, da vidim smajl i sve drugo, jer život je vlak koji dođe do cilja, a onda se moramo pozdraviti. Jer kako se ono veli, danas te ima, sutra te nema. Tako da trebamo da svaki dan živjeti. Jednostavno, šta drugo reći. Jedna stvar... Udubljenje, zbog parkirališta pa stavim. Da. Pa me kičma. Joj, daj makne, sako Boga. Smrdiš ko samo tvoj. Još po sva četiri. Uff, kamion. Eto kako da. Da vam to bude reala. Jednostavno. Vidite ovaj stoja zemlja. Nije mi jasno, dobro. Mi polako se približavamo Rebru, suprodinoj kontroli, ja sam naručen 5.12. ove godine. Da kažemo izvaredne kontroli, a da dobro. Nije redovita, ono izvaredne kontrole. A dobro, kaj ti smete da... Da. Tako da, eto. Ali bit će opet malo važenje krvi. A bit će, pa mogu ti i ja izvaditi. Da, da. S čim? Sidlom. Na šalicu. A znam. Tako da, eto. Stella Arto auto. Da. Upravo pored nas prošlo. Stella. Wow. Moram vidjeti kaj će biti sa izložbama. To što će biti. Neće biti baš bio. Baš bi volio otići vidjeti. Tako da, eto. I sigurno će opet ništa, ako bude bilo, bit će sigurno nekako slavlje dole, u crkve slavlje nego. Ali ne znam gdje će biti, rekao se nešto se pričali na Zrinjevcu, a sad su. Ne znam zašto ne bi što je Tanja dobro rekla, mogli su organizirati dolje u crkvi što fali, ali dobro.
kad već imamo toliki prostor i sve to, mogli smo to odvaliti, ali dobro. Onaj ko će doći, znam, ali je stvar u tome što onaj ko hoće doći na tu izložbu, taj će doći gdje god da bila. Znači, samo bolja postoji. Ali, kužiš, problem je u tom velikom dijelu što i da je na trgu, recimo, onaj ko ne želi, taj neće. Tako da, to su te činjenice, ali to je organizator koji. Da. I ako kažemo, mi smo samo gledatelji. Da. Uzvojice. Nas. Ako se pozove, pozove se. Pa ne, nazvat ću, ali moram telo da vidim što je. A ne znam. Da je Bandić u pitanju, Bandić bi to riješio odmah. Po PS-u. Što ovako... Ne znam. Pišiš. O majko, Isusova. I kotačima i rezervi. Tako da... Znači su se valo već istrošili. A da. Pa ne mogu upadit zali. Ma da. Da, eto, sad smo opet zajedno u kadru i tako malo je sunce iza nas, tako kako smo možda mutni, da znate o čemu je riječ, a eto, uživamo zajedno obavljati te sve moguće kontrole i danas je sad konačno malo više. Tako da, eto. I svadbu obavimo i onda smo prava family. Kad Gordana u svom životu nije ima family kakvu zaslužuje, onda, što kaže naš dragi odvjetnik, ujak se pred rođenom mamom odmah odreko Gordane i to je jako ružno, jako, kakva god da je nečakinja, rođakinja, što već je. Tako je kako je. Mislim, moj ujak, gledajući na sve moguće stvari, ju je privolio takva kako je i kažem, podvojio sebi na ručak, je jako velika gesta i to je ono odlikano. Ja idem tu da ne bi požalio rođenje. Ja ću opet. Tako da, eto. Ma ne mogu, tu je tako strašno. Da je to ono. Taksi. Da. Tako da. Ja ste upravo pesan jednog malog. Da. Ali to sam ja bila, jer mi jednu nogu za taksi oko tače. Tako da. Eto, i opet će. Budemo ga pozvali da dođe na svadbu. Bar na to. Pa ćemo uvijek. Malo smo, kao što smo rekli, prošli put lista je zatvorena. Ima jedno oslobođeno mjesto, ali vidjet ćemo ko će na tu listu doći. Osoba koja je bila pozvana ima problem. Koja je rekao da će doći u međuvremenu
veliki problem sa zubima nastao. Da. Pa je to nemoguće za organizaciju, ali sve ide svojim tokom. Neću da se ne zove. Mislim da se ta kolica već prisajala sve. Ovaj... Kada sam joj htjela reći da bez više? Da. I tako. Inače, da nije to sa zubom bila, mislim da bi to odlošao. Ma došao, došao. Zašto ne, pa lijepo je kad te neko podrži. Da. Znaš, lijepo je. Lijepo je da te neko podrži. I zove se. Kad zoveš? I to sve. Je. Tako da. Eto. Treba to. I zverglat. Joj, mene. I to je to, ljubavi moji. To ti je tak. Život nema granice. Danas to ima sve tako da ima. Da. A šta ćeš? To je tak. Kažem, drugi doktor mi jučer na... Nekad sam bila pekiče. Na Svetom Duhu primio. Jer mi je bilo navodno da će za dva tjedna biti. E sad, nekako mi nešto govori da će svaka dva tjedna izostati. Mrkno, da. Da ću ja pripast drugom doktoru na kraju. Da ću ja tražiti da me... A ne znam. Prebacu nikom kolegi. Ma da. Ako ne bude ovaj put bio, onda treba fakat. Ma ne znam, mi te bolnice tako mijenjamo i ti doktori, ja ne znam. Ne, ja bi vjerao... Ali ne, meni je bezobrazno. Da sam u Petrovi, da kolega, kolegu, neće ono, okej, imam šepina, pa što sam? Što sam? Neka porodilja ima šeću. Kužiš, a ne ono, mene to ne zanima. To vodi kolega na rebu. Ajde, pitaj. Užiš, tako da... Jer vama je taj dan bio nervozan, pa je zato tako rekao. Ja, nemam to reći nikad pacijentu. To je bezobraznost. Da, to je ono. To je bezobrazno i... A odlučio ti termin, ja zna da će biti... Ma. Ovaj... Porod na... Indocirano, jer nije... Ne, nema. Jedan dana odvuku termin, bez veze. Ma, ko zna, jel on zna, ali nije. Znaš, to je pitanje. Ja mislim da sam ja u Petrovoj, ovaj put na vođenike, znači bila da bi mi opet ovaj primarje sveće podio. Da. Ali, on je stvarno meni... Ali on je kužiš. Što se kod meni, kod njega svidjelo, odmah je tražio, mene je pitao šta je bilo ono. Da, i onda je mene zvao. I onda je tebe zvao unutar da dođeš. Ali kužiš, meni nikako nije jasno. A, relativno... Meni nikako... Meni nikako nije jasno. Ajde, da pustim ovo. Da. Kužiš, meni nikako nije jasno da on je u Petrovoj, ako imaš radove ili nešto, onda mičeš trudnice, bila bi. A ne onu
A tebi a da, baga? Da, uglavnom su već bili prepuni. A nisu mogli. A ne znam. Ne znam šta bi čovjek... A dobro, bilo pa prošlo pa sad... A je, da. Gledaj. Evo nas u Zelenoj gradi. Da stavimo na slikam. Sad ću naći unutra. Aha, osjeć. Nema, od tebe treba 20 minuta. Da, ali i teki prezent. Da. Da smo išli normalno, su trebalo bi više. Da, da se ne. Sad ćemo vidjeti koliko od rebra do mene treba. Pa, sigurno hvaćam. Da se spustimo jer danas sam ide čak. Ide čas mi po to. Tamo ovdje, to je jedno. Mislim da nećemo moći ući. Ne, neće se gledati. Evo je jedan tu. I ovaj je tu, pa majka. Dobro je, Ivan, smiri se. Sad ćemo se voditi. Mi smo na četvrtu, tako. Da. Nemoj s njivani ljudi. Ljudi se, sad ćemo te izvaditi. Da. Samo da dođemo u gore. A ja sam mokar. Pa ja isto. Di. A, hoćeš vode? Samo nemoj molim te bacit vode. Please. Evo i ovaj, da. Kiše opet. To je kao paprika. A, super, mi treba pisati. Mi opet jedne prvom kapu. Ne treba baš čudno vodiš. E, ja ne znam kako oni, ako ga podoviš, ono bi trebalo doći. Hvala. Hvala mi je kuša. Lijepo sad. Dobro je, Ivan je smirio se, sad ćemo. Sad ćemo mi gore malo. Jer ovog nema. Uhu, nećemo tu ići. Tu nema teoretski. Najprej tri, vi ste naručeni 38. Ona i ne zna koji je. Dobro, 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 Eto, dragi naši, već ćemo. Mi smo gotovi. Da. Eto. Opla! Sve je stalo. Ti pokakljamo? Pa, ljudi.
A ne znači ćete prislučiti, nemam tu sto, ali te plaćam. Dobro, može. Hvala. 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 Pa će mi se to baki na prijeđu. Ma da. No tu nemam gdje se. Pa nema, da. Jedino da se na dječje pod jasnije što ali to opet... Onda ulazi to... Jedino da, moramo ulaziti u odjel. Makar mislim da ima tamo ispred BCA. Isto za prstačke. A moraš sa liftom, ne znaš da je to kako. I što je ljepovica pametna lifta? Kažem, obavezno napraviti valporate. Dobro, gdje se to radi? To se radi, ja mislim, ne, pa, ja mislim u kojoj god bolnici da se napravi na... A to je, pa sad... Ali kažem, to se ne ukida. Ne ukidaju se tableti, jer to je jako mala doza, kak je kažem napisala. Pa to nije mala doza. Kažem, ne moraš se bojati, to je sve dobro. Isto je napisala što je napisala u kutiju. Dragi Bož. Ne, valjda se sve oni boje da ne bi djeti to naštetila, a zapravo nema, nema. Ajde ovo. Ajmo. Kužiš. Sve predispozicije da... Idemo van. Ajmo. Eto ga. Nije, ode, da. Neću ja hodati. Ma šta bi ja hodati? Ma šta ću ja hodati? Ja ću doma tvoje starce, dede, do 50 godina. Kad budu bili na štapu, majde, mama, tata, idemo. Berglaj. Je, je. Pa ja sam odmah znao, da ti budem iskren, ja sam odmah znao da će to sve biti dobro. Polako, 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 goga. Smanji nogu, smanji gas. Čekaj, da ti dignem malo, da mi ne skrizeš. Smanji gas i sve, okej. Ne. Ne vidim kut ljeva. Ma znam, sunce, zato što ja. Malo to držim, pa ne vidim. Da. Hoću da neko drža, da mi ne sklizne iz ruku, pa se onda zahtava. Da. Tako da. Igo ja. Ja kažem, sve je to dobro dok su ništa loše ne deta, ali evo, sad uopće nema da špreću na drugu stranu. Užva je. Znam, ali on stoji na bježačkom, on je trebao to nakon. Sada bježačkog. Nije bitno držati mobitel u rukama i to, nego možeš što je možete. A dobra je ova doktorica Sibira, nije. Da, da. Eto, ljudi, idemo do bake lagano. A onda popodne, ako me kolega zove za novu antenu internet, onda ćemo skočiti po to. Biće neka mala prezentacija i to je to. Jer sad jako puno videa ponovo ima, to ćete vidjeti sve u sljedećim danima. Joj, ne znam.
Ajde, hvala Bogu, danas sam malo bolje od jučer. Jučer? Šta? Šta kažem, dom zavlja sin. Da. Pa jučer mi je bilo ono, hvala me sunce tako srita. Pa da će ovdje sunce, više sam se najvećim suncu i to ti je to. Da. A hlada nigdje. A hlada nigdje. A tramvaja nigdje, autobusa nigdje. Ana, kod nas na stanici ti je najgore na autobusu. A znam, tamo sunce kada ga opiče, opiče. Nema hlada. Znam, da. To je problem veliki. Da. Kad ga opiče, opiče ga. To je, to se... Da, ovo ne prigovaramo, nego samo govorimo kako je. Ako nas... Ma, nema tu prigovora, ne možeš. To bi trebalo cijeli Zagreb srediti kako treba, da to bude dostojno čovjeku. Stanica nema stvarno nigdje hlada, to je činjenica. Mi smo ko na selu, Bog. To na selu, ono, doslovce na selu. Tako, da. Pokud vas na parking, kad dođete poslije ovako mi stalno dozdo trube, mi ćemo... Oho! Pa šta je ovo? Dužo, ja se pitam. Pa mogu govoriti? O, majko. Tako je to. Te lijepo primim. Pa. Da, baba. Bi. Idemo babi. Da, idemo babi. Joj, ne znam, tebi čovjek. Rekao ja vrećina i onda kada počnemo zahlađenje. A možda će se lakše živjeti. Papa. Jesi papa. Da. Jesi baba. Reci kata. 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 Kata Katarina. Kata. Kata. Reci kata. Kako se zove ba? Kata. Kata. Snijeg za vrata. Reci kata. On će reći baba. Baka kata. Da. Baba. Da ću reći baba. Teta Valerija. Dobro, to ti je već malo. Ma da, malo je dugačko. Ime Valerija, Valerija. Reci Miško. Miško, Piško. I opet pjeva. Čekaj, ljubavi, da napravimo zajedničku fotku. Baš je lijepa, gledaj. Ovo je prava milenijska. Što je ono? Ma, uživa on kad je u rukama. Ma, pa kad ne bi. A lijepo se prihvati, samo me nemoj zadaviti. Po mogućnosti. Mislim da se ono spavio. On će sad da čvara do doma. Lako. Šta je koljeno? Zabolim je nešto trbo. Tako da kao. Ne znam što bi čovjek više na sve to rekao. Ja mislim da će ja brojček promijeniti.
samo radi ti budala da me ostaje na miru. Pa to ti je najbolje. Neće više niko imat. Gotovo. Pa možda ćeš to osim. A znam da me čeka krvavi put onda. Ali radi ovakvi. Da se promijeni broj koji ima treba. A znam ljubavi, znam da, da radi budala se ne mre živjet. Da se radi budala ne može živjeti. Ajde. Ja kažem, ja ne mogu vjerovat da neko živi na tuđi račun. Okej, bila si u redu da si ju prihvatila kod sebe kad je bila, kad su uređivali stan. I to je po Bogu, kako bi se ono reklo. I da sam ja bio na tom mjestu, ja bi je prihvatio. I sve to jasno mi. Ali da sad od mene praviš budalu i ne znam šta i da se sad ono da ideš se iskorištavati na onu stvar da si se toliko spustila da jadna si ne znam šta. Ne znam. Da je ono, joj zamisli kako je teško. Joj mene, joj. A ja sredio tvoj stan od glave do pete, okreću ga i ne znam kaj, a ona je dolje lijepo uživala i lijepo u ladu i razmišljala o budućnosti. Ja kažem, ja stvarno ne znam šta napraviti s tim ljudima, šta se to zbiva. I onda se ono, ja sam rekao, mene provocirati više nećeš, niti ona, niti bilo tko, nema provokacije više. To si mogu svi slobodno izbijati iz glave. Ne. Ja sam glup što sam za kanal popustio da sam negativan, ali sad više ne. Ja priznam da sam u nekim dijelima, ja i ti negativni, ali, čekaj, nevam se da ne skreće. Čekaj, Gordon. Kažem ti da ti je... Nisam namirio, samo sam se zaljuljala. Stala sam. Šta ti je, kamion? Kaj si ti kamion? Kaj imaš amortizere? Ajde. Kaj imaš amortizere? Pa da. Pa očito. Ne znam, idemo prema hladu, malo, da bar se da. Hladu. Tako da kažem. Svako ako možem. Da, tako da kažem, jednostavno ne znam što. I ne rad ga više nikomu. I onda... To je to. Jednostavno u nekim stvarima... Niko ih sad ne dira, niti ništa. I onda dođe ti neki baksus i pokvari ti već. Ne znam gdje je to svijet otišao. Živi svoj život. Ako si s nekome, kod nekoga u kući, izvoli. Samo one, jedna i druga nemaju. Ma ne, ona, ne, ispod 300 000 eura nemamo šta razgovarati. Da, ali ne možeš nego koliko vrijedi. Je ljubav iz 80 kvadrata. Plus zemljište.
koliko je tvoj, 254. I računaš, dobro, vala je sad 254, sve tvoje. I njene 254. Znaš. Niko je ne dira ništa, to te je mala pozvala policiju, to je sama sebi naštetila. Ne nam. Jer kad se bude u policiji danas, sutra išlo nešto prekopavati, vidjet će se s kojeg je broja policija zvana. Nemojte misliti da sad ti kad si pozvala policiju, aha, vide tvoj broj i to je gotovo. Ne, kod policije točno imaš lokaciju, broj, gotovo. Nema. To su se one malo zazeznula, malo... Tako dok nešto još traže i prate mobitela. Da. A po e-mailu mobitela mogu vidjeti. Da. To su se one malo iz parcelirale krivo. Ali da ja uradi uznemiravanja moram ih broj opet mijenjati, pa meni je to više pun kufer. Pun kufer. Je, ali ne možeš broj mijenjati se sad dao za ovaj inkluzivni. Morat će ti ili, ako te neko bude zvao ili te poslao, ne znam kako će te poslati. Ne znam. Sad ćete opet blokirati. Ne znam. To tak sve nešto... Ne možda znači. Je, Boga mi. Spavim. Mali Butko. Ja hoću s tobom svoj imati život i to sve, to kao je ona takva, kakva je, Bože moj, ja joj nisam niti sin, niti nešto, to ona mora sama, ona zna kad je uzela nekretninu, da je uzela i dugove, i režije, i sve ona to morala uzeti. Ona zna to, samo kad je ona tebe kužiš, išla i iskorištava za to, eto. Samo ja, da sam ja bio na mjestu tebe, ne. Možeš biti gore, može nika, 120 kuna mjesečno. I to ti 240. Zapravo na dan 120. Pa izračuni. Ni u hotelu si, draga moja, ide po osobi. To kad je nama Breza davala da za 35 eura nas troje, e vidiš, to je njezin problem, ne naš. A kada ja kažem to, ne znam, jednostavno. I onda mi neko nešto priča, to ne znam. To se mora naučiti i tako. Da. Kao tako, to je ono, hoćeš biti dobar, dobrica, pomagat po Bogu i bi da bude sve mirno i čistina, a na kraju ti na zlekariš. Mene uvala u nešto što mene recimo relativno u zakonu ne zanima. Pa morate recimo relativno riješiti vas dvoje, to što vam nije za komunikaciju, što od ljudi bježi, to je njezin veliki problem. To je njezin veliki problem. I to je kod ljudi veliki problem, što ne znaju niko više komunicirati. Jedino se znaju prijetiti, jedino se znaju provocirati, jedino ovo. Meni se je sad zaprijetila i nemamo više o čemu razgovarati.
Evo, daleko je to. Iza 8 na večer nemaš više... Nema. Nikakve poruke, ne, sad ne možeš biti zvati nikoga. Ne. Ako nije policija, hitna... Ništa, ili... da, to se kod nas jako dobro zna. Policija, bolnica ili tako nešto. Kaj imaš do, posle, plan? Je. Uvo se ja sam pomagao. Nema se šta više zati, to se ostaje od... Dobar. Tako da ono... Idemo tamo da ne hodamo jedan ili drugo, pa će tu krenuti prije. Pa na semafor zove. Zove sam tu, nema šta, dva, ni komunicirat, ni ništa. Večer je. Stani, mislim da je da sam. Mi baš da bavi koliko je to postala. Ja ću... Je. Pa da ga ne probudiš. Nek. Eto ljudi, mi idemo paki. Na ručak. Ja ne znam te, a onda ćemo vidjeti će robiti. Moj prijatelj. Dajim nova antenica i to sve. Pa ćemo možda ja i supruga sami otići. Joj, danas je petak. A budemo i mi već sad tu budu, čekaj. A ćemo i mi. Budemo i mi već se lijepo. Imat ćemo i mi. Živjet ćemo ko prava obitelj. Onako kako spada, bez provokacija, bez ljutnje. Nama će život biti lijepo. Vidjet ćeš mi to sad. Od 12. mjesta zapravo, od 10. mjeseca ćemo mi sebi urediti. Ja sam ovu srstu krivo skužila. Ja sam mislila da moram zvati svoju doktoricu opće prakse, odnosno ovu Zorkicu, da ona dade u internu, ali nisam opće skužila da mi je rekla da kažem ovoj, na kraju je dala internu uputnicu i sad imam za ovaj put i za idući put opet. I onda ću morat opet tražit da, mislim D1. Uputnicu pošalji, pusti u sustav da mogu imati internu uputnicu za da. Sve. Pa to je dobro. Tako da... Pa dobro. Mislim da su me zato stavili kod nje, zato što su vidjeli da je ona bila, da su nju zvali nakon onog kad sam bila u drugu dozvu kod ekipu. Da je ona napisala nalaz. Da. Ona što je zato,
pa da su mi zato i kod nje stavili sad. Pa dobro, ne kažem ništa. Super je doktorica. Je. Da, to sam prošla potičila. Dok sam bila kod doktora, neko mu je čestitao što je položio za... što je još primario se postao. Sad. Da. A vidim, piše. Najprije Petelinka piše, pa Nankovićka, pa... On. Pa on. I oba svi primariju se. A dobra je ta Petelinka, ali ono... Ma, dosadno, zato što stalno ima studente dok. Da. A ona je glavna. Ona je predsjednica odjela, znam. Da. Ali malo mi je dosadno što ima studenta. Pa se onda s njima dogovara, ovo ono, pa na kraju umjesto 10-15 minuta, ono koliko je, ima pol sat ti se predviže. Da. A još ako ne čekaš? E, ali su ovo tak bila, napravili. Dobro mi je bila danas doktorica kad je vidjela Ivana kako puza. Da. Dok je komentirala. Da, da. Da, da. Tak, treba. Ne znam što će da. Eto, ljudi, mi se približavamo samome kraju. Odredištu. Odredištu, evo, mi ćemo, ako ništa drugo, zatvorit ćemo live kad idemo od baci doma. Dobro, video, pardon, jer možda ćemo još ići malo do trga, do uzeti novu antenu za komp, da ćemo vidjeti što će biti, možda da vam dođe, tako da, eto, sad smo nekih 2-3 minute kod bake, i to sve, znači da ponovimo današnji dan, rekli smo, da vraćamo kanal u pozitivu, nema više negative. Negativni ljudi će se ubiti sami u sebi i nama to ne treba, jer zašto nam treba negativa? Ko je negativan, nek bude negativan, tako da... Sam sebi šteti, nikom drugom. Samom sebi šteti, a kažem, najvjerojatnije ću mijenjati broj radi poznatih razloga, jer je obitelj od supruge je malo počela sa nekakvim prijetnjama i... I odjetnika komunicirali sve, da. I odjetnik je rekao pustite to, nemojte ništa, da. To su sad počele provokacije jer često nema pravo petljati, suvlasnica je gospođa dotična, da. I s tobom ona mora sama razriješiti sve. A ne da bude kukavica, ali Bože... A ne da ima posrednika između da. Sebe. Tako da, ono, najvjerojatnije će se tokom tjedna ili u idućem mjesecu promijeniti broj i to sve, tako da, sa... No da, ali broj je tvoj ostao u ovome dokumentu što sam poslala za vjenčanje. Pa dobro, može dopisati ga. A dobro, možemo ga čak i kupit. Moramo. A dobro, budemo onda... Ne znam, budemo... A budemo vidjeti sad, sad ti je najbitnije da ti ta inkluzivni riješe. Da ne... Da. A jel ako promijeniš broj, sve propada. Opet moraš se ispočetiti. Ne znam, već mi je ono... Isto kao i osobno. Ne znam, kakvih budala na ovom svijetu ima. Jer to katka. A blokira je i gotovo. A, može kupiti drugi broj pa me opet zavati. Kad bi WhatsApp imao samo iz imenika, ne bi me nikad u život više mogla na WhatsApp pronaći. Ljudaki, evo, mi završamo ovom video. Lajkajte, šerajte i komentirajte dalje. Tako je. I to je to. Evo, ja ću napraviti zadnju sliku. I vidimo.